Pratite Novi dan. U nastavku emisije listamo današnju štampu. Sa nama je ovoga jutra politikolog Vuk Velebit. Dobar dan. Hvala vam što ste tu. Dobar dan. Hvala vama na pozivu. 24. septembar je za nama. 20 godina od izbora na kojima je demokratska opozicija Srbije pobedila tadašnju vlast i, kako se označava, kraj Miloševićeve ere, Miloševićevog režima. Dosta je priče bilo na tu temu. Evo teksta i u današnjem izdanju lista Danas. Sanda Rašković-Ivić kaže sada Vučić ima podršku sveta, a ne opozicija. 20 godina od izbornog poraza Miloševića i uvoda u 5. oktobar. Moglo se čuti i da se danas zapravo ne zna dovoljno zbog čega je značajan 24. septembar kao datum. Pa ja mislim da mi generalno i u našoj istoriji, pogotovo u modernoj istoriji, zaboravljamo važnost nekih datuma. Mislim da je taj datum izuzetno važan i onaj datum koji je posle usledio 5. oktobar, sada se isto navršava 20 godina od 5. oktobra, to jeste što je tada, ja mislim, glavna pobeda, osim smene zločinačkog režima Slobodana Miloševića, bila i ta što se pokazalo da izbori više ne mogu da se kradu, da glas građana važi i da nikome više nikada ne sme da padne na pamet da pokrade izbore. A mi se danas nalazimo u situaciji da 20 godina kasnije, umesto da smo kao društvo politički napredovali na tom polju i da danas imamo neku koliko toliko konsolidovanu demokratiju, mi smo nazadovali. Danas ponovo govorimo i o izbornim uslovima i o tome da li postoji mogućnost da se izbori pokradu ili ne. I mislim da je to zaista onako jedna poražavajuća atmosfera za ljude koji su tada bili učesnici promena. Ono što je isto... Ali koja je i njihova odgovornost? Pa mislim, odgovornost je naravno svačija. Odgovornost je uvek na onome koje je vlast bilo tada posle 5. oktobra ili na onima koji danas su nosioci vlasti, ali uprkos, mi možemo da pričamo sada o odgovornosti i uvek se i govori o tome da su izneverena očekivanja onih koji su verovali tada u promene i da će doći nešto bolje. I mislim da je to, da se u tome leži odgovor na pitanje i zašto danas imamo takvu neku apatiju među građanima i zašto ljudi danas ne veruju u političke promene. Zato što su ljudi, ja mislim, 90. godina verovali ne samo u mogućnost promene, nego da će ta promena doneti nešto bolje. Zato što promena sama po sebi ne znači da će to uvijek biti nešto bolje, nego postoje mogućnost da bude možda i lošije. A danas, za razliku od tog perioda, ljudi su izgubili tu neku nadu u promene. A kada vi nemate nadu u promene, onda je jako teško da se ta promena i desi. To su oni, pre svega, pretpostavljam, mislite na one koji su te godine imali pravo glasa, koji su bili dovoljno zreli i odrasli da shvataju i šta žele i da jasno definišu svoje očekivanje. Šta sa onima koji su rođeni tih godina, koji su tek umeđu vremenu stasali za izbore, da tako kažem? Koliko oni razumeju? Pa, recimo, moja generacija i oni svi koji su rođeni 90. godina, to isto ima veliki uticaj na nas. Kada mi gledamo kako je bilo 90. na koji način su se ljudi borili, da su ljudi, tada nisu imali ljudi ni puno izbora. Tada je mnogo postojala lakša mogućnost možda da se promena desi zato što bile su sankcije, bio je rat. Ljudi su imali opciju da izađu na ulicu i da se bore ili da ostanu kod kuće. Neki su naravno imali opciju i da odu da napuste zemlju. Danas je to daleko drugačije zato što danas već studenti i na osnovnim studijama razmišljaju gde će ići na master, razmišljaju gde će živeti i danas je mnogo lakše da odete u neku zapadnoevropsku državu da živite, gde ćete živiti u uređenom sistemu, gde će se poštovati vaše znanje, gde ćete moći pristojno da živite, gde ćete znati pravila igre, a mnogo je danas teže da u Srbiji napravite takav sistem. I onda ako imate izbor da odete da živite negde, gde ćete već doći u uređen sistem, naspram toga da pravite takav sistem ovde u Srbiji, mnogi će, ja mislim, izabrati tu prvu opciju. Kako gledati, evo i sada, na simboliku i vreme koje je proteklo od 2000-te u kontekstu i ovogodišnjih izbora u Srbiji, u kontekstu komentara koje možemo čuti
u vezi sa izbornim rezultatima u Crnoj Gori, o tome da je to dolazak slobode, pobeda demokratije, praznik demokratije, kako već nazivaju, i dokaz mogućnosti da jedna vlast bude smenjena na onaj način koji je i predviđen, a to je na izborima. Ja mislim da ono što se desilo u Crnoj Gori je velika stvar i veliki signal za region, a to je da su političke promene i dalje moguće, uprkos svim izbornim neregularnostima, uprkos zloupotrebi javnih resursa od strane vlasti zarad svojih nekih interesa. I mislim da je ta poruka zaista velika. Mi ne znamo sada koliko će nova vlast u Crnoj Gori biti uspešna, da li će uraditi sve ono što su zamislili, ali sama činjenica, i to ono na čemu ja sam gledao konstitutivnu sednicu Skupštine u Crnoj Gori pre dva dana, i to je ono što je Dritan Abazović na čemu jako insistira, i mislim da je to jako važno, a to je da su građani u Crnoj Gori su povratili sebi osjećaj da je njihov glas bitan, da njihov glas ima uticaj na promene i da verujući u promene, promene mogu da se dese. Mislim da je to jako bitno i za nas u Srbiji. Ja sad ne bih povlačio da li opozicija u Srbiji može da nauči nešto od opozicije u Crnoj Gori, zato što je kontekst daleko drugačiji. Milo Đukanović u Crnoj Gori nikada nije imao toliko veću podršku kao u odnosu na Vučića u Srbiji, ali sama ideja da su promene danas na Balkanu moguće, ja mislim, velika ideja. I mislim da na tom talasu promena treba da se razmišlja sada na koji način da se u narednom periodu borimo, kako bismo i mi ovde izvojavali neke pobede, osvojili ponovo slobodu posle 20 godina i sutra bili nosioci nekih promena na bolje. Promene su, ja mislim da građani često imaju i strah od promena, kao i u svakodnevnom životu, kada menjate posao ili kada imate neke promene, one sa sobom nose neku neizvestnost. Ne znate kako će to sutra izgledati i onda se pitate da li je bolje da živim u ovoj nekoj izvestnosti kakvu god da imam sada, nego da ulazim u neke promene. Mislim da na taj način i mnogi birači ovde razmišljaju, zato što Vučić na neki način jednom delu birača nudi neku izvestnost, govori o nekoj stabilnosti, o nekoj boljoj budućnosti, i mislim da zaista politička prava alternativa koja se bude pojavila ili se bude nekako formirala naspram ove vlasti treba da ima jako tu ideju, a to jeste mi se zalažemo za promene, mi želimo da promenimo ovu lošu vlast kakvu danas imamo, ali mi vam takođe nudimo izvesnost i sigurnost. I promene nisu loše, promene mogu samo da budu bolje. Kad govorimo upravo o izvesnosti i neizvesnosti, čekamo praktično čitavo leto na to kada će biti formirana vlada i još uvijek nemamo zapravo ni zakazan, je li tako, taj termin, kada će se to desiti, rok ističe, ima, kako je rekla i premijerka pre neki dan, dovoljno još vremena do isteka tog roka. Blic na naslovnoj strani donosi naslov Mala vlada, puno ministara, 100 ljudi hoće u Nemanjinu za svako mesto u kabinetu, u budućem kabinetu bore se bar 4 kandidata. Postoji li, eto, neka izvesnost vezano za tu vladu, kako mislite da će da izgleda i kako je utiče na nas to što još uvek vladu nemamo? Pa kada govorimo o institucijama u Srbiji, tu ne postoji nikakva izvesnost. Parlament u Srbiji suštinski ne postoji. Vi nemate nikakav dijalog u javnom prostoru između suprotstavljenih političkih aktera i sama činjenica da vlada i dalje nije formirana. Pazi, vi ste imali izbore u Hrvatskoj koji su bili posle izbora u Srbiji, vlada je formirana. Imali ste izbore u Crnoj Gori pre maltene dve nedelje, već je bila konstitutivna sednica Skupštine, potvrđeni su mandati i bit će formirana vlada. Mislim da ovo što se dešava ovde zapravo pokazuje koliko institucije ovde nisu bitne i koliko je bitno samo ono što se odlučuje na Andrićevom vencu, odnosno da je bitna samo jedna institucija u Srbiji, to je institucija predsednika Republike, iako se čak ni ta institucija ne poštuje, nego predsednik i te kako prekoračuje svoja ustavno ograničena ovlašćenja. Sada, ko će biti deo te vlade, mislim da na osnovu onog nekog ranijeg iskustva smo videli da sama kadrovska rešenja i nisu bila toliko
bitna, da li na jednoj poziciji imate Vulina ili na nekoj drugoj poziciji imate nekoga drugog, zato što suštinski sad i kada bi neko kvalifikovan došao, ja nisam siguran da li bi ta osoba imala mogućnost da nešto promeni ukoliko je ceo politički narativ se i dalje završava, i dalje ostaje isti i ukoliko se odluke i dalje donose na samo jedno mesto. Kvalifikovan, to je ono što se politički kaže, je li tako, ekspert u vladi. Ekspertska vlada, to je pojam koji slušamo iz Crne Gore već neko vreme, ali sada čujemo da postoje i određene, je li tako, nesuglasice i da je pitanje kako će zapravo izgledati ta vlada. Koja god da bude, naravno, jedna od ključnih stvari jesu odnosi upravo sa Srbijom. Još jedan tekst Blica. Da li će nova crnogorska vlast relaksirati odnose sa Srbijom? Odnosi Podgorice i Beograda zavisiće od odnosa zvaničnika. Naravno, ispratili smo i izjave koje su se mogle čuti iz Podgorice i iz Beograda, koje, možemo kažemo, već negde opterećuju te iste odnose. Pa vi ako samo ako uzmete i današnje naslovne strane nekih tabloida, vidjet ćete da su to sada već orkestrirani napadi na dojučerašnju crnogorsku opoziciju, a buduću vlast. I meni su to signali, ukoliko sada i predsednik Vučić izađe i kaže mi želimo najbolje moguće odnose sa Crnom Gorom, ja se pitam kako vi želite najbolje moguće odnose sa Crnom Gorom ako preko svojih novina i televizija najoštrije napadate i vodite hajku preko tih ljudi koji su se borili za promene u Crnoj Gori i koji će sutra činiti crnogorsku vlast. Tako da je to uvek neka kontradiktornost koja postoji i onda ni sami građani ni u Srbiji ni u Crnoj Gori ne mogu da budu sigurni zaista šta njihovi predstavnici hoće kada se šalju te dvostruke poruke. Pošto već ne očekujemo kakve će te poruke da budu, pod pretpostavkom da budu pomirljive, da budu na liniji upravo te regionalne saradnje, dobrosusjedskih odnosa, pa možda i bliže od toga, koliko zapravo tako izgovorene reči od najviših predstavnika dve države utiču i na ono što će se dešavati, da tako kažem, na nižim nivoima društava? Pa ja mislim da to svakako utiče, zato što i ako pogledate odnose između Srbije i Hrvatske i nekih drugih država u regionu, suštinski na međuljudskom nivou ja bih rekao da su odnosi između ljudi u regionu daleko bolji nego što se oni predstavljaju u javnosti da jesu, a političari upravo preko tih svojih poruka koje su obojeni manjim ili većim nacionalizmom, sebi naravno uvek prikupljaju neke poene kod nekog dela biračkog tela, ne shvatajući kolika je njihova odgovornost za ono što kažu i za taj neki narativ koji se kreira. Jer ako vi stalno govorite kako ste u lošim odnosima sa drugim, kako mrzite drugog, onda će se naravno sutra i desiti to da imate da se nekome polupaju kola samo zato što ima tablice druge države. Mislim da tu postoji jedno potpuno odsustvo osjećaja odgovornosti za javno izgovorenu reč, ali uprkos tome mislim da su ljudi u regionu povezaniji nego ikada i da se i ekonomski i u svakom drugom smislu sarađuje bolje nego, ja mislim, ikada u posljednjih 20 godina. Kada govorimo o javno izgovorenom, šta može da se zaključi na osnovu onoga što smo čuli o poseti američke delegacije i sastancima koji su tu održani? Evo danas komentariše epilog posete američke delegacije Beogradu. Malo detalja, ali puno nade. Češaćemo se ako sve ostane na kreditima Sjedinjenih Država. Ja mislim da je ono što se desilo u Vašingtonu i poseta koja je usledila posle, ja mislim, pokazala po meni nekako nedvosmislenu želju Amerike da bude ovde prisutnija, da se nekako i rebrendira. Mislim da je to počelo sve i sa dolaskom novog američkog ambasadora u Beograd, tako da mislim da nekako da tu postoji neka jasna želja za promenom nekog narativa i za jačanjem saradnje sa Srbijom. Mislim da je za Srbiju svakako dobro da bude orijentisana ka zapadu i ka zapadnom sistemu vrednosti, jer mi, uprkos tome što imamo vlast koja govori da idemo u Evropsku uniju, ali se unutar Srbije ponaša antievropski,
da uprkos tome Srbija pripada Evropi i da Srbija i civilizacijski, kulturološki, ekonomski u svakom smislu pripada tom sistemu ideja i vrednosti. Sada je za mene pitanje samo da li ovaj neki spoljnopolitički zaokret koji mi vidimo u Srbiji, koji je sada se više usmerava ka Americi i ka saradnji sa Zapadom, da li je to samo još jedan u nizu zaokreta, odnosno da li ćemo sutra ponovo imati neko veliko izjavljivanje ljubavi prema Rusiji ili prema Kini, jačanje saradnje sa nekim drugim državama, ili ćemo zaista odlučiti da budemo, to jest da vlast bude odgovorna i prema građanima i da kaže gde Srbija ide i gde Srbija pripada i gde će Srbija biti za narednih 5 ili 10 godina. Zato što smo mi do sada imali situaciju da se spoljna politika u Srbiji suštinski vodi od dana do dana. Da ste u jednoj, da nekada se dešavalo da u jednom danu imate, ne znam, posetu predsedniku Rusije, a sa druge strane posetu Briselu ili Vašingtonu, i takve kontradiktorne vizije spoljne politike ne daju mogućnost ni građanima da razmisle gde Srbija ide, i zbog toga su građani zbunjeni i zbog toga građani više neće ni verovati kada nešto kažete. Kada sutra budete rekli mi želimo da sarađujemo sa Amerikom, neko će reći pa dobro, juče ste rekli da želimo najbolje moguće odnose sa Rusijom, a danas, mislim da u današnjem svetu da je jako teško imati najbolje odnose sa svima, i u međunarodnim odnosima ne postoje prijateljstva, već jasno treba da se utvrdi gde su naši interesi, a ja mislim da po svemu, činjenično gledano, interesi Srbije su na zapadu. Jel u tom smeru ide i komentar nemačkog ambasadora Tomasa Šiba, koji je prokomentarisao stav ministarke za evrointegracije da Srbija ima spremna poglavlja koja se ne otvaraju? On je rekao nemoguće otvoriti nova dok se ne napravi suštinski napredak. I da li i takvi komentari i susreti na najvišem nivou, dakle, predstavljaju nekakvu vrstu uticaja ili pritiska upravo sila na to kako će možda izgledati i politika i buduća vlada? Pa mislim da svakako da. I mislim da je dobro da nakon dužeg perioda odsustva bilo kakve kritike od strane Evropske unije i njenih država članica na ono što se dešava u Srbiji, da mi sve više i više imamo poruke koje stižu, a koje govore ne možete da postanete deo Evropske unije ukoliko zaista ne sprovedete ne samo reforme, nego ukoliko se ne popravi politička atmosfera, ukoliko nemate dijalog, ukoliko nemate parlament, ukoliko nemate vladavinu prava. Mislim da minimum tih nekih stvari mora biti zadovoljen pre nego što postanete članica Evropske unije, pogotovo imajući u vidu šta se dešava u nekim drugim članicama Evropske unije, gde Evropska unija nije toliko pažnje obraćala na unutar politička dešavanja u tim državama pre nego što su te zemlje postale članice Evropske unije. I mislim da i zbog toga Evropska unija, mislim da sebi neće dopustiti da ima još jedan autokratski sistem unutar svojih granica. Imamo i jučerašnji razgovor Jelisavete Vasilić za nedeljni KNIN, gde ona govori da državne institucije zapravo odbijaju, ako tako mogu da kažem, da učestvuju u suzbijanju korupcije. Pominje i određene primere koji bi, na primer, u Rumuniji sasvim sigurno bili procesuirane. A mi ovde imamo dosta primera i slučajeva koji zapravo ne dobijaju nikakvu ni razradu, a kamoli epilog. Jako je teško da se vi kao država borite protiv korupcije ako ste sami ogrezli u korupciju. I onda se postavlja i pitanje interesa onih na vlasti, da li oni zaista žele da se obračunaju sa korupcijom ako u svojim redovima imaju korumpirane ljude i ako se stvari rade na način na koji se rade. Ali kako to prolazi ako je to jedna od suštinskih tema i u poglavljima, jel tako, i u pregovorima sa Evropskom unijom, kako to prosto prolazi i dešava se već neko vreme ukoliko postoji taj, jel tako, zvanični strateški cilj? Pa mislim da se to dešava zato što neki drugi politički razlozi prevladavaju ove neke unutarpolitičke stvari u Srbiji, a to je svakako, ja mislim, pitanje Kosova i još možda neke druge stvari koje su i dalje bitne i za Evropsku uniju i za neke druge zemlje, da odnos između Beograda i Prištine
bude rešen i normalizovan. I mislim da na uštrb toga mi ovde u Srbiji smo primorani maltene da trpimo sve ono što nam se unutra politički dešava i to je jako loše i mislim da i predstavnici Evropske unije isto treba da shvate da ukoliko se mnoge druge stvari unutra politički u Srbiji žrtvuju u ime Kosova, da mi nećemo imati napredak i to je ono što se i dešava poslednjih 8 godina. Mi politički i u tom nekom društvenom smislu nazadujemo umesto da napredujemo dok ceo taj zapadnoevropski svet ide napred. Imamo još jednu situaciju koja je ilustruje prosto u kakvom se sistemu nalazimo i trenutku. Ujedinjeni protiv COVID-a imali sastanak sa ministrom zdravlja Zlatiborom Lončarom. Protest lekara u subotu otkazan. Ministarstvo se obavezalo da će ispitati navode ovog udruženja, odnosno liste Ujedinjeni protiv COVID-a o zastraživanju i mobingu medicinara. Znamo da je razlog za pravljenje ovakvog dopisa, odnosno istupa u javnosti upravo stanje u kome medicinski radnici i rade i posljednjih 6 meseci, ali i mnogo više pre toga. Kako gledate upravo na i otkazivanje tog protesta koji je najavljen i na ono što se moglo čuti posle sastanka? Ja mislim da ono što se desilo sa tom peticijom i da smo imali situaciju posle da su mnogi lekari, načelnici pojedinih odeljenja na različitim klinikama bili smenjeni, možda najbolje oslikavaju današnje neko političko stanje u našem društvu. Zato što ti ljudi koji su zbog svoje struke i svoje etike digli glas bilo protiv kriznog štaba Ministarstva zdravlja, načina koje su se stvari radile, samo zbog toga što su digli glas, oni su danas na udaru vlasti. I to pokazuje da vi suštinski, da vlast ne dozvoljava bilo kakav prostor za kritiku. Ovde se kritika guši na svakom nivou, ovde svako ko javno kritikuje, javno govori, osporava, dovodi u pitanje neke stvari koje radi vlast, vi automatski postajete neprijatelj. Vi kao novinari, ukoliko postavljate pitanje, vi ste neprijatelj. Vi, ako gostujete na nekoj televiziji, ne znate da li će vas sutra neki tabloid staviti na naslovnu stranu i ta atmosfera koja se kreira u društvu je jako loša. Meni je prosto neverovatno da smo se mi danas našli u toj situaciji da su ljudi i to vrlo ugledni lekari, priznati lekari da budu smenjeni samo zato što su potpisali neku peticiju. A sada, šta je bilo posle ovog sastanka, ja mislim da ćemo vidjeti sad kako će se dalje to odvijeti. Ne bih mogao da komentarišem u ovom trenutku. Hvala vam mnogo, Vuče, na vremenu koje ste izdvojili ovdje. Hvala vam. Politikolog Vuk Velebit.